Pitali smo građane Šida da li premijer Aleksandar Vučić treba da ima veću platu od 1000 evra. Normalno da treba da ima veću platu od 1000 evra, pošto on po meni jedini radi u ovoj državi i vladi. On treba da ima platu 1000 evra, ali ne treba da ima i ovih 5000 platu. Ovi oko njega što sede tamo u kojekakvim javnim preduzećima, željeznici i sad znam koje kuda, u upravnim odborima da imaju 500, 600, 700 hiljada, njemu je malo 1000 evra, po meni je to malo. Za njegov način života i trošak koji on ima, mislim, troši sebe, nisam mislio financijski trošak, nego troši sebe i sigurno mu je to malo, ali bi trebalo da gleda da ovima smanji plate. Ne ovo u prosveti i ovo i ono, nego da smanji plate u javnim preduzećima, direktorima i te bonuse. Oni posluju s gubicima i velike bonuse primaju. Upravnim odborima da se ne govori koliko se novaca prima. Treba da ima. Treba da ima. I te kako, i to duplo. On je jedini što se zauzima za ovu državu, za ovu zemlju. I niko više. Ne treba. Po meni. Ne. Zašto? Zato što mi imamo male. Pa ja mislim da treba. Da će nam biti bolje. Da će nam biti bolje, ja mislim. E tako. Bit veća plata, bit će bolje i nama će biti bolje. E tako. Toliko da znate. Čuva kako. Treba da ima ne hiljadu. I dve hiljade, a mi svi da imamo preko hiljadu. Onda bi to bilo tu negdje. Pa, po mojom mišljenju treba. Ne. Zašto? Ovo koliko ima, ima. I zaslužio ovo, a veću ne. Ne. Da će mu veću, ne treba veću. Ne treba. Ne treba, mislim da ne treba. Pa mislim da treba da ima platu onoliko koliko zaslužuje. Naravno, mnogo više. Makar 5-6 hiljada evra. Treba, mislim da treba. Na njemu je velika odgovornost, treba da ima malo hiljada evra.